Demokratska stranka optužuje sadašnju gradsku vlast da je kriva za sunovrat životnog standarda. Građani žive još teže, a novih investicija nema, tvrde demokrate. Naime, ovih dana Republički zavod za statistiku je objavio jedan alarmantan podatak da je prosečna plata u Novom Sadu u poslednjih godinu dana, to jest u istom obračunskom periodu, odnosno na prethodnu godinu, manja za čak jednu trećinu. I sada iznosi negde oko 39.000 dinara. Srpska napredna stranka još uvek se nije oglasila povodom ovih navoda. Na nedavnoj konferenciji predstavili su projekat koji će Novom Sadu doneti 1,5 miliona evra. Ono što je za nas veoma bitno kao grad, to je da se radi o projektima iz vitalnih oblasti za grad Novi Sad, kao što su oblast ekonomskog razvoja, infrastrukture, zaštite životne sredine, zdravstva i energetske efikasnosti. Mislim da smo zaista sa ovakvim rezultatima lideri u Srbiji. Demokrate smatraju da je veliki minus za ovu vlast i moguća blokada računa grada zbog ATP Vojvodine. Gradonačelnik Miloš Vučević rekao je da grad dobrovoljno neće platiti štetu, dok Vrhovni kasacioni sud ne donese odluku, prenosi Dnevnik.